Ćao. Šta radiš? Teraš muve? Tako. Ajde, dignemo. Ajde ti uvar. Idem uvar. Idem uvar. Šta je to? Ja. Sandre. Pa zašto baba malo da bude na... To ja ne volim. Pa ne volim ni ja veći od mene, ako ne mene, onda Ervina ili Iliku. Kad nema nikog, onda dođem na Dunav glavu dovede se. Jesi li pohvatao? Nisam, negdje su se zavukli. Ali sam pretprošle godine, kad su se tako izlegli mali, onda sam ih redosno snimao sve dok nisu još 2 godine. A da, ono perje. Da, dok izrastu. Hvala. Ćao. Šta to imaš u ruci? Šta ti je to? Ringe, ringe, raja. Ringe, ringe, raja. Došo čika paja. Kako ide to? Već sam i zaboravio. Poneo jaja. Aha. Ajde. Dobro. Pa nadam se da ću uskoro morati da se prisetim. Da. Za sada samo Arčiku vodam svaki dan. Dok je mali, ako njega snimam, onda ti ne vidiš. Mislim, ne vidiš se Da, sad opet svi. Pomirišić već onako ciha. Ciha. Opa. Neka ne. Šta?